Pendiću, šta ćemo sutra? Ovde smo izgubili od Kolubare, međutim, ova liga je takva da svako svakoga može da dobije. Na koji način razmišljate pre sutrašnju utakmicu? Dobro, to nam je jedini poraz bio ovde kod kuće. Dobro smo se spremili, znamo koje su njihove mane i njihove loše strane. Pokušat ćemo to da iskoristimo na najbolji mogući način, da dobijemo utakmicu. Ovde smo odigrali dobro i to je na neki način dodatno, da tako kažem, motiv. Mislite na prošlu utakmicu? Da, kako da ne, moramo da odigramo maksimalno, da dobijemo i da materializujemo ovu pobedu protiv Malosti sa toliko razloga. Atmosfera je dobra, vidim. Atmosfera je odlična, kao i uvijek. Srećno. Hvala.